Ako pogledamo statističke podatke, vidjet ćemo da su naši sportisti na olimpijskim igrama osvajali medalje u 17 sportova. Među njima su i 4 borilačka sporta. Rvanje, boks, taekwondo i judo. Brza, eksplozivna, neustrašiva. Upravo je to 24-godišnja judiskinja Milica Nikolić. U svakoj situaciji pronalazi prava rešenja. Pa naravno sećam prvog treninga, mislim da se svi sećamo svog prvog treninga. Judo sam počela trena 2002. godine u Zvezdi i mislim da sam jedina u klubu da sam se održala, da sam počela u Zvezdi. Počela sam kod Kocić Gorana u sekciji u Resniku i prvi trening, to su me odveli roditelji. Mene iskreno nije ni zanimalo to zato što mene zanimao ples, ja sam pre toga ples trenirala i odveli su me zato što sam imala problem sa kilama. Ja sam u prvom razu imala 13 kg samo i onda je bilo kako samo 13 kila, niste li me pustiti prvi razred da bi se kao ugojila, da bi malo ubrzala metabolizam, oni me pošalju nešto da bi se više trošila i eto odmah sam krenula da osvajam medalje i evo dan danas. Veliki potencijal najavila je na svetskom juniorskom prvenstvu 2014. kada je zauzela 5. mesto. Na evropskim prvenstvima za mlađe senjore bila je šampionka 2015. i 2016. godine. Iz takmičenja u takmičenje sve bolja i bolja. Uvijek je spremna da na najvećim sportskim priredbama pruži maksimum. Kada sam krenula u drugoj godini juniora sa takmičenjima, ja sam posle godinu dana i krenula sa tim rezultatima kao što ste i rekli, peta u svetu za juniore, tad sam bila i prvakinja seniorska države i tako sam krenula posle sa seniorskim turnirima, sa svetskim kupovima, Grand Prix-ovima. Pa iskreno i dole nikad nisam imala da sada kažem da želim nekoga da se ugledam, ali naravno svaki vrhunski sportista pa i svaki uspešan čovjek u nekom svom poslu za mene ostavi neki utisak i svakoga može po nešto se nauči. U prošloj godini je briljirala. Na evropskom prvenstvu u Tel Avivu okitila se bronzanom medaljom u kategoriji do 48 kg. Na mediteranskim igrama u španskoj Teragoni također je blistala. Postala je vice šampionka. Odličje nije izmaklo i na Grand Prix u Cancunu. Bila je treća. 2018. je bila dobra, ali tu je bio neki prelomni period. Imala sam dosta povreda, tako da mi je ta evropska medalja zaista donela neku tu ličnu satisfakciju, jer svi nekako potajno uvek iščekujemo tu evropsku medalju da bismo dostigli taj neki svoj status, da bismo stvarili sutra nacionalno priznanje, ali po mom mišljenju ova godina treba bude mnogo uspešnija nego prethodna. Judo je sport u kojem se brzo vidi ko ima pravi šampionski kalibar. Pa u judo ja mislim najviše, mislim ne mislim nego znam, najviše cenim taj fair play. Zaista judo je sport gde naravno pored tenisa i nekih tih ekipnih sportova mislim da se pravila zaista dobro uspostavljena i da se sudije dosta dobro pridržavaju toga i da sada na tim sudijskim seminarima se dosta to unapređuje i konkretizuje. Tako da mislim da sad sve manje i manje ima tih nekih potkradanja, da sudije treba da razmišljaju o nekom skoru i mislim da će to tek posle 2020. biti dosta bolje. Tako da fair play meni je definitivno u judo i taj neki respekt koji se osjeća na dan takmičenja, ulazak u borbe, izlazak iz borbe, da li pobedio, izgubio, uvek se osjeća to neko poštovanje uzajamno kako između takmičara, tako i između na relaciji takmičar, sudija, trener, takmičar. U pohodu na velike rezultate u budućnosti Miličin glavni adut je Hrabrost. Pa konkretnije mislim da mnogi tamo gde ne bi ni napravili neki ulazak ili nešto uradili meču, da ja tu bukvalno da se kaže ne glavam kroz zid. Na budućnost gleda optimistički, zna da ima mnogo ljudi koji veruju u nju, donose joj pozitivnu energiju. Pa, najveća podrška pre svega su mi, naravno, moja porodica kao i svima, ne mislim da sam ja tu neki izuzetak, a što se tiče naravno klub Crvena zvezda, u kom sam odrasla, na čelu sa Ivanom Todorovim, od koga znamo od 2002. godine i mislim da to je jedini čovjek u klubu koji ono bukvalno gledao moje odrastanje kako u životu, tako i kroz judo i njegovu maksimalnu podršku uvek imam i naravno tu je sada moj trener Ljubiša Majdov i kondicioni trener Miloš Ilić sa kojim sam svaki dan, svako jutro u teretani ili judo sali. U ovoj godini novi su izazovi pred Milicom Nikolić. Evropsko prvenstvo je u Minsku, svetsko prvenstvo biće u Tokiju, domaćinu olimpijskih igara 2020. godine. Ja sam nekako, imam neko lepo iskustvo iz Tokija, ali sa druge strane imam i to gorko, zato što sam ja prošle godine bila 40 dana otprilike sama u Japanu
i kogod je to bilo, jeste lepo iskustvo i dosta se nauči. Sa druge strane, je prvi 10 dana zaista bio veliki šok i pogotovo što oni ne pričaju toliko engleski, to je skoro niko, i prenaporni treninzi sa puno džuda, na što mi ovde u Evropi nismo navikli. Mi se više fokusiramo na snagu, na neku tu eksplozivnost, dinamičnost, a oni se više fokusiraju na dužinu treninga, na borbu za gard, na nožne tehnike, tako da to mi je onako jedno iskustvo i sad mislim da želim da doživim neki dobar comeback sad u Tokiju ove godine. Olimpijske igre u Tokiju biće posebna priča. Pa da, eto, opet simbolično Tokio. Mislim da je Tokio da je država i grad, naravno da je ponikao judo, i meni je to simbolično dosta znači, jer kao što rekao, Japan je Japan, i tamo mislim da bi mi bilo najveće zadovoljstvo i čast da napravim neki rezultat na olimpijskim igrama, i to je trenutno prioritet kom težimo, i naravno samo bez povrede da se ovih godinu i po dana održimo.